Za razliku od većine sportskih klubova koji su pravili pauzu, takmičari judo kluba Radnički vredno su trenirali tokom čitavog leta. Razlog za to je veliki broj kvalitetnih takmičenja koja ih očekuju u jesenjem periodu. Sa ovim starijim takmičarima mi imamo izuzetno bogat taj jesenji period, a to je svetsko prvenstvo u Litvani u Sambou i prvenstvo Evrope u Sambou za kadete, gde imamo izuzetno dobru ovu ekipu i nadamo se da će na prvenstvu države 26. septembra u Zrenjaninu napraviti dobar rezultat. A pored toga imamo prvenstvo države do 23 godine, gde očekujemo sigurno jednu ili dve medalje. I naravno, po prvi put očekujemo da ćemo nastupati na ekipnom prvenstvu države, gde se nadamo da ćemo biti među prve tri ekipe u državi. Sa mlađim takmičarima vredno trenira talentovana Anja Veinović. Trenirali smo čitavo leto, znači nije bilo pauze, zato što se stariji spremaju za evropsko i svetsko prvenstvo u Sambou, tako da ove godine nije bilo pauze, treniraju naporno, dva puta dnevno, treninzi su naporni, moraju, ali oni su spremni sad, pa ćemo videti u septembru i decembru dok ćemo doći. Lazar Jovanović je prepametno talentovano dete koje nažalost nema čulo vida, ipak tomu ne smeta da uspešno trenira sa drugom decom. Pa Lazar se super uklopio u društvo, znači on stalno dolazi, uvek je nasmejan, voli judo, broji tačno koliko treninga ima, tako da svi ga vole, svi mu pomažu, znaju kad je on tu da moraju da paze na njega, ali znači vidi se po njegovoj faci koliko on voli sve ovo i koliko se uklopio i stalno je to. Imali smo priliku i čast da porazgovaramo sa Lazarom i osetimo neverovatno pozitivnu energiju kojom on zrači. Mnogo mi se sviđaju treninzi i ja sam judom počeo sasvim slučajno da se bavim, tako što izašao sam sa drugaricom napolje, tu je bila moja mama i onda je naišao Rade i mama rekao idi tamo odvedi ih malo da treniraju i prvi put sam došao i svidio mi se jednostavno. I treneri su mnogo dobri, tako da kažem. Pa ja vidim tebi budućeg šampiona i vidim da ćeš ti uzeti dosta medalje, jesam pa, pravo? 100% si upravo. Fascinantno je koliko je srce ovog dečaka. Rođeni je borac, vredan divljenja. U judo klubu Radnički ne postoje granice. Još jedan dokaz za to je dvogodišnja Dunja Gradojević iz prethodne priče, koja i dalje uporno dolazi na treninge.